izazove i tako dalje, to ste svi gledali sa kameramanom, ti vidiš su jako teški za snimanje, znači vi vidite 10 minuta i to je to, ali zapravo ne znate koliko tu ima stvari da se najteži bio je onaj restoran kada smo pravili, ne sećate toga? Da! Taj video je bio bukvalno najteži, znači pripremili smo ga dva dana unapred i onda smo ga snimali ceo dan, tako da baš je težak video bio. Ja ću ponovo snimati najstrašnije podcast. Ne, pa ću se to da vidite? Da! Oh my god, to je nešto što svi tražite, ali ja jednostavno ne mogu da ih pronađem više, znači to je postojao sajt, znači to je, šta se desilo? To je bukvalno postojao sajt, gde sam ja video poruke na engleskom i onda sam ih prevodio na srpski. Ali, najveći problem je zato što sada taj sajt ne postoji. I sad ne mogu da ga nađem više. Tako da ne znam, bukvalno ne znam da ih nađem više. E, to mi je bukvalno najsmešniji video, zato što sam 100 godina kasnije odepivao sve fondio i tako dalje. Kao meni, gde si? Gde ga? A, tamo je. Želimo imati pitanja. Ne čujemo se, ali ne znam šta se desilo. Ajde, da čujemo još pitanje, ja sam spreman. Ja! Ti, ću se čuti. Ajde. Da te kamerman najviše iznervirao. Ima jako puno momenta, inače, ne stavi se sami. Ali na mom kanalu ima jako puno stidenih videa koji nisu izbačeni. Znači, kamerman koji ne prekoji kad se ja toliko iznerviram da ne želim da izbacim. Bilo je jedno kad smo u hotelu, zapravo to je bilo u prethodnom šovu. Znači, bili smo u hotelu i lik je bukvalno mene probudio prvom vodom i onda mi je lupio šlag po faci i to je sve snimio. Znači to nije nisam izbacio. Tako da ne znam da izbaci taj video. Kamerman je? Da! Da li izbaci taj video? Da! Ne, nema šanse. Znači, tad sam se toliko izavirao da sam bukvalno pio po svojom prišajmo video, nema šanse da izađe ikad. Na tebi si tebi da čujete mene kako pevam, presne što je. Ljudi, imamo još par minut, zapravo, imamo još koliko? Minut. Još minut? Oh my god! Ko hoće ovdje vaći? Ne, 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 hoći ti! Šta ti najdraže i šta si zvati ovdje? Majica, letnja kolekcija koja izlazi uskoro, ajmo sad vezati!